Drugari, sada ću da vam pročitam moju omiljenu bajku, a zove se Mala sirena. Dakle, ona ide ovako. Daleko, u morskom prostranstvu, nalazi se vodeno kraljevstvo. U prelepom dvorcu živi kralj sa svojih 6 kćeri sirena. Ispred dvorca je veliki vrt pun šarenih korala, gde su sirene volele da se igraju. U vodenom kraljevstvu bio je običaj da sirene, kada napune 18 godina, prvi put isplivaju na površinu da pogledaju gornji svet. Tek posle toga mogle su da izlaze kad god požele. Sestre su često pričale maloj sireni kako je gore i šta su videle, a ona je jedva čekala svoj rođendan. Najzad je došao i taj dan. Izronila je na površinu. Zraci zalezećeg sunca obasjavali su veliki brod sa kog je dopirala muzika. Mala sirena je doplivala do okruglog prozora da proviri. Među veselim mornarima stajao je mladi princ. Mala sirena ga je radoznalo gledala, veoma joj se dopao. Dok je posmatrala šta se događa na brodu, oblaci su se nadvili i sevnula je munja. Počela je jaka oluja, talasi su besno udarali o brod, sve dok ga nisu razbili. Mala sirena je uplašenim pogledom tražila princa. Ugledala ga je u trenutku kada je bez svesti počeo da tone. Požurila je da ga spase. Već je došlo jutro kad je mala sirena izvukla princa na obalu. On je još uvek bio bez svesti, a ona ga je zaljubljeno gledala, pevajući tako divno, kao nikada do tada. Odjednom su zazvonila zvona i pojavili su se neki ljudi u daljini. Mala sirena je uplašeno skočila u vodu. Tada se i princ probudio. Zamišljeno je gledao u pučinu, sve dok mu ljudi nisu prišli i odveli ga. Od tada je mala sirena često izlazila na površinu da izdaleka gleda mladog princa. Želela je da može da živi među ljudima. Sestre su je tešile i govorile da je to nemoguće. Da bi sirena postala devojka, potrebno je da se neki mladić zaljubi u nju svim svojim srcem. Očajna mala sirena setila se morske veštice. Iako je bila veoma uplašena, ljubav je bila jača i ona se uputila u sive morske dubine. Veštica je odmah znala zašto je mala sirena došla, pa joj odmah reče: "Znam šta hoćeš. Spremit ću ti napitak koji moraš popiti na obali kad sunce izađe. Tvoj rep će se pretvoriti u noge, ali dobro pazi. Ako se princ zaljubi u neku drugu na dan njihovog venčanja, ti ćeš se pretvoriti u morsku penu." Gledajući preteći mali sirenu, veštica je nastavila: "Za ovo ćeš morati da mi platiš. Hoću tvoj glas u zamenu za napitak." Mala sirena je za trenutak ustuknula, a onda se ponosno uzdigla i uzviknula: "U redu, pristajem." Bez glasa, sa napitkom u ruci, mala sirena je zaplivala prema površini. Čim je sunce izašlo, mala sirena je popila čarobni napitak. Kako ga je popila, tako je pala u nesvest. Kada je otvorila oči, ležala je na pesku. Umesto repa imala je noge, a ispred nje je stajao mladi princ. On joj je upitao ko je, šta joj se dogodilo, a ona mu je tužno pokazala da ne može da govori. Princ se sažalio na lepu devojku i odveo je na dvor. Obukli su joj prelepu haljinu i smestili je u veliku sobu. Mala sirena je bila oduševljena. Za nju je sve to bilo novo, zanimljivo. Često je šetala sa princem, začuđeno gledajući drveće, cveće, ptice. Mladom princu je u početku samo bilo žao ove jadne devojke, ali kako je vreme prolazilo, sve više mu se sviđala. Veoma ga je podsećala na devojku koju je kao kroz san video dok ga je spasavala iz morskih dubina. Nije znao da je to ona. Sve je to posmatrala zla morska veštica u svojoj kristalnoj kugli. Kada je shvatila da je princ odlučio da se oženi malom sirenom, veoma se naljutila.
Nije mogla da podnese da neko bude srećan i to uz njenu pomoć. Brzo je spremila sebi napitak i pretvorila se u divnu devojku. Uzela je sirenin glas i pojavila se ispred dvorca pevajući. Mladi princ se trše. Prepoznao je glas koji je čuo onog dana kad je preživeo brodolom. Požurio je napolje. Zbog veštičine čarolije čim je ugledao devojku, zaljubio se. Već sledećeg dana se spremalo venčanje na brodu. Mala sirena je uplakana sedela na steni kada su pred njom se pojavile njene sestre. Rekle su joj da je danima svi u kraljevstvu traže i da su tek sad saznale šta se dogodilo. Požuri kod princa, otac je toliko ljut na morsku vešticu da će uništiti ceo brod, uzviknuše uglas. Baš kada je mala sirena stigla na domak broda, kralj morskih dubina sa visoko uzdigao iznad površine i ljutito mahnuo svojim trozupcem na prestravljenu vešticu. Ceo brod se raspao. Mala sirena je požurila da spase princa. Doplivala je sa njim do obale, a on, kad je otvorio oči, ona je zapevala. Glas joj se vratio kada je veštica bila uništena. Princ je oduševljeno pogledao. Shvatio je da je ona devojka koja ga je spasila iz brodoloma. Uskoro su se venčali, živeli su srećno. A često su im do obale dolazile sirene i kralj morskih dubina. Oprostio je svoje kćeri zato što je video koliko je srećna. Ja što volim malu sirenu, tako ima neku lepu sreću nosi u sebi, jer je na kraju onako baš divna.